би, он въобще не няма никаква ингеренция. Не, оно ни мен я, и вечини ни ясно. Влади се, точно тя. Ние по статуто вредно. Значи статут на нашия главов общинского съвеза не може да бъде ускладен с статутом горе. Ускладен е? Ускладен е, али види се, значи по новом статуту, ово што скутвана добили, да се одлуке малко ми прилазе. Я съм и прошел кутарек и сад още кажа. Дошли сме на овој састанок сад утре, ја сам рекол, закажите нову седницу Обштинског одбора за петак, како би влади кандидатура, влади се тоа што била валидна, да би добио 10 дана по овом нашем правилнику и нашем статуту. И да гласаме и онако можемо да се вртимо од данас до сутра. Овде има он подршку 20 клубова, они ќе да иступи из лиге, неќе да се такмиче и шта ќе му дорадимо? Шта ќе му дорадимо каде во 20 делегата кои сме нему дали подршку, напусте, немате кворум, неће да се такмиће колко, чујем ја приче, нисам у тој приче, али чујем да неће да се такмиће у лиги, и шта ќе му ми зрадимо? Шта ће да раде делегати, шта ће да раде без судије младе, коме ће да суде? Предвизија, да се кандидатура председника односи 15 дана пре одржавања, најкасније, 15 дана пре одржавања Скупштини. Статут Фудбалског савеза региони Источни Србије предвизија да кандидатура за председника се подноси најкасније 10 дана пре Скупштине регионалног фудбалског савеза. Колко ја знам, на региону има 9 окружних савеза и еден градски савез. Сви они имају 10 дана као што је у регионалном статуту. Значи, 10 дана за подношење кандидатуре. Знам дали, да, највећи број општински фудбалски савези такође има 10 дана, неки општински савези најмање што имају 7 дана, а најкраће време је 5 дана. Значи, ја вам кажем, ни један од них нема 72 сата. 72 сата је дато за оне који то немају урађено статутима. Ја вам опрошу. Значи, да, Пословник проистиче и статут. Ако имате тих 20 гласов подписа, ваша кандидатура по Пословнику и статуту није валидна. То је ключно. Так. Дајмо прилику, даћемо прилику господину Костићу. Ако имате тих 20 гласов, против будете, ово је четврти подпис. Добро, Јоја, се чека. Дај да се придржавамо Пословник и статут. Ако он нема доволјен број гласова, распишује се нова скупштина. И идемо по новој пропозицији, завршавамо причу. Ако има доволјен број кандидатура, добиће овој гласова, добиће. Постоји прави други лек. Па има опет нова изборна скупштина, може после известно времена да клубови пролеќа, да дође, па да се изабере, да се тражи. Скупски да Србије донесе једну одлуку, па влада својом уредбом закон који је Скупштина донела уреди другчије. Као што је законом су пензије регулисане да буду толку и толку. Уредбом је влада и својим програмом донела другу одлуку и та одлука се спроводи без обзира што закон постоји. Ја тачко видим шта се овде дешава. Господина завлачи већ 2 дана. Ко је за то да ми сменимо председавајућег, да ставимо неку ко ће да води ову седницу како треба и да ако не буде неко задоволјан, нека се сутра жали другим органима. Овако у недоглед иде, он нама одговара, ми једну смар кажемо, он себи узима за право да је овде, он је само тај ко треба да води седницу, да даје реч, а не да свакоме одговара и он нас апсолутно нисмо мрднули ако привећу тот крв. Ја сам зато и нека стави на гласање да предложимо другого кандидата кој ќе да води седницу и да ја приведе крају, јер ово нечемо завршити. Ево, то вам гарантирам. Запамтите.